crnogorski premijer Krivokapić odbio da potpiše temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Za patrijarha Porfirija razlozi nejasni. Među nama glumica Svetlana Bojković o građanskom aktivizmu u odbrani životne sredine i reakcijama kolega i javnosti. Prognoze pred dan D za Nebojšu Stefanovića. Moje lično mišljenje nije zasnovano na bilo kakvim informacijama, nego u mom mišljenju da neće biti spektakularnih odluka. U tom smislu se odnosi na Nebojšu Stefanovića da u najgore slučaju po njega može da bude smenjen sa šefa beogradskih naprednjaka. Novi način za čerupanje budžeta ili ušteda. Ministri i državne firme sve češće iznajmljuju službene automobile. Glavni nedostatak svih ovakvih nabavki je to što nemamo vidljivu, preciznu analizu zbog čega oni smatraju da se to više isplati. A drugi problem je što su te javne nabavke veoma često nameštene. U temama dana pitamo i da li ćemo morati da primimo i treću dozu kineske vakcine. A sećamo se i kako je izgledalo zvezdino osvajanje vrha Evrope u Bariju pre 30 godina. Bosanska svemirska agencija, BOSA, o čijem se postojanju do sada samo spekulisalo u kuloarima, lansirala je prve bosanske astronaute u svemir. U svom prvom javnom obraćanju istakli su da je ovo mali korak za strance, ali veliki za Bosance. Brano Jakubović je među nama. Dobrodošli u Među nama i mi ovu radnu nedelju završavamo u sjajnom društvu naša gošća u prvom delu emisije Svetlana Ceca Bojković, glumica. Temeljni ugovor između Srpske pravoslavne crkve i Crne Gore o statusu imovine Srpske pravoslavne crkve ostao je nepotpisan posle sinoćnjeg sastanka crnogorskog premijera Zdravka Krivokapića sa patrijarhom Porfirijom i trojicom vladika u Patrijaršiji u Beogradu. E sad, više o ovoj temi zna naš Filip Vidojević. Filipe, zbog čega se ovaj sastanak završio bez dogovora? Danilo, ugrubo rečeno, došlo je do jednog velikog nesporazuma između dve strane, a sudeći po stavovima ljudi iz Srpske pravoslavne crkve, rekao bih da je premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić donekle promašio poentu cele ove priče. Naime, Zdravko Krivokapić, premijer Crne Gore, kao što sam rekao, juče u Beogradu, ovde u zgradi Patrijaršije, trebalo da potpiše taj temeljni ugovor koji je već dogovoren, barem prema onome što kažu i Srpske pravoslavne crkve. Međutim, on je došao da prenese, kako je rekao, poruku vernog naroda Crne Gore da za mitropolita crnogorsko-primorskog želi da vidi episkopa budinansko-nikšićkog Joanikija i da predloži da se temeljni ugovor odloži, da se potpisivanje temeljnog ugovora odloži za 30. oktobar na prvu godišnjicu smrti mitropolita Amfilohija Radovića. Takav njegov stav i sve to što je rekao unelo je jednu priličnu konfuziju u ceo ovaj proces ili postupak. Srpska pravoslavna crkva se naravno oglasila i to rečima da je jedini povod za dolazak Zdravka Krivokapića u Beograd u zgradu Patrijaršije bilo potpisivanje pomenutog ugovora, ali da je Krivokapić rekao da zbog nekih svojih razloga tvrdi da treba da se odloži pomenuto potpisivanje ugovora. O svemu tome izjasnio se i pomenuti episkop budimljansko-nikšićki Joanikije, koji je rekao da je verovao da će Zdravko Krivokapić održati svoju reč, da će ispuniti obećanje, potpisati ugovor, a ne da će se mešati u izbor mitropolita koji je, kako je rekao, naravno u nadležnosti Srpske pravoslavne crkve. Osim toga, episkop budimljansko-nikšićki Joanikije je dodao da je to izmeštanje potpisivanja temeljnog ugovora za 30. oktobar, što je predložio Zdravko Krivokapić, jedan klasični politički manevar, da to nije dobronamerni gest koji će konačno, nakon nekoliko godina, konačno spustiti tenzije, velike tenzije između Srpske pravoslavne crkve i države ili Republike Crne Gore. Danilo. Filipe, hvala ti najlepše na svim informacijama. Bio je ovo naš Filip Vidojević. A otkud jedna poznata glumica u odbrani predela netaknute prirode u Bari Reva na samo 15 minuta vožnje od centra Beograda? Zašto su se za tu vest zainteresovali i mediji u regionu? Da li je taj čin probudio svest njenih kolega? O tome razgovaram ovog petka sa velikom Svetlanom Bojković.
Hvala vam najlepše što ste ovog petka među nama i zaista je zadovoljstvo svima u celoj ekipi što ste odvojili vreme da budete naša gošća, posebno ovim povodom. I Ceco, pričam danas sa našim kolegama i oni se pitaju kako je izgledalo to jutro kada se probudila Svetlana Bojković i rešila da ode u baru Reva i stane ispred onog kamiona. Pa, mene je pozvala moja prijateljica, novinarka Svetlana Đokić, dan pre da ako imam vremena kad mogu da odem u baru Reva. I onda sam ja sutradan, javila se da mogu sutradan, to mi je bio slobodan dan, slobodno pre podne. I onda je ona došla po mene, kolima su me odvezli tamo, pošto ja nisam vozač i dobro, bio je divan dan. Ja sam se tu upoznala sa ljudima sjajnim. Ćutu sam prvi put uživo upoznala i videla sam to čudo koje tamo postoji. Stvarno sam bila preneražena, a u stvari to se najbolje vidi kada su snimci iz drona, jer onda vidite to divno zelenilo i sve to fantastično sa jedne i sa druge strane i onda na sred toga jedna ogromna, pa kako bih to nazvala, rana. Baš rana u prirodi. Znate, i od tog šuta koji se tu, to su tone i tone koje su, kažu oni godinu dana, po ne znam, kaže da je maltene 100.000 kamiona, tako bar pričaju aktivisti, prošlo i istovarivalo taj šut. I onda su oni se ulogorili ljudi. Tamo je, tu kuvaju, tu imaju svoje šatore, tu borave. Tako da sam sedela sa njima, pričala i u tom trenutku je prilazio jedan kamion, prosto nekako. Tako da je prosto ispala scena kao da je režirana, a potpuno spontano se to desilo i naravno mi smo pošli, ja sam pošla prva i on prema meni, ja prema njemu, on usporava i u trenutku stane kamion, stanem i ja i aktivisti onda objasne. A iza njega bio još jedan kamion, tako da su se oba kamiona vratila. Eto, to je cela priča, da. Kako su reagovali na vas? Mene zanima kako je reagovao taj šofer? Mislim, čovjek obavlja svoj posao, došao tog jutra. Pa nikak, nije ga nešto bilo briga. On je imao samo zadatak da istovari to, zato je plaćen, to radi. Tako da ništa nije bio... On je samo rekao, meni to niko nije javio, to sam čula, objašnjavali su mi. Bio je onako smrknut prilično. Ali dobro, uglavnom vratio se. I sad nisu izostale reakcije ni vaših kolega. Profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, Nebojša Romčević, gostovao je kod nas na televiziji u našem jutarnjem programu. Ja bih ga citirao. On kaže, Ceca Bojković je legenda na mnogo načina, a sada je postala legenda na još jedan način, na sramotu svojih kolega i svih mlađih. Ona se pojavljuje na braniku, umjesto mora kolega koji bi morali da stoje ispred, a ne iza Cece Bojković. Kako komentarišete? Ovo su samo neki od komentara. Da, bilo je jako lepih komentara i hvala svima na tome. Ja verujte, nisam ni očekivala da će to toliki odjek da stvori, zato što je za mene to jedan potpuno prirodan gest koji sam ja učinila i normalan gest i tako reći običan gest. Ali, vidite, ispalo je drugčije. Hvala Nebojši Romčeviću. Međutim, ja ne bih to tako baš nazvala na sramotu svojih kolega, zato što je potrebno vreme da se što više i više ljudi probudi u tom smislu. I evo već danas je moja koleginica Vesna Čipčić išla da se dogovori za sadnju tih bagremova i poslali su mi sliku, eno i ona u Revi. Tako da će sigurno se to umnožiti, da će se mnoge moje kolege odazvati i mladi ljudi i treba. Jer u krajnjoj liniji da bi, kako da kažem, sve to napredovalo, trebalo bi omasoviti, odnosno budi se svest kod ljudi šta je zaštita prirode. Ako smem da kažem, to nije nikakav luksus, znate. To je jedna nasušna potreba, to vam je kao lična higijena. Ali kako, Ceco, pa kažu nam da se ekologijom bavimo kada nemamo većih problema u životu. To pokušavaju da nas nauče. To je potpuno nakaradna postavka, odmah da kažem. Kako to? Sve da uradimo, pa onda ćemo se bavimo ekologijom. A umeđu vremenu možemo da upropastimo prirodu i prirodnu sredinu i onda ćemo da je popravljamo. Pa nećemo. Mislim, ja ne kažem da je ekologija najvažnija, ali ona je među jednakima jako važna. I onda vi ne možete reći, prvo ću da sredim, evo imate kod kuće terasu sa divnim biljkama ili imate kuću s baštom. I sad ta bašta traži svoju negu, je li tako? A ne, vi kažete ne, ja sad moram da čitam,
moram da uradim ovo, moram da uradim ono, baš da neka čeka, te biljke neka čekaju. Pa kad ja sve sredim, onda ću da ih negujem. One će umeđu vremenu uginuti i šta smo uradili? Hoću da kažem, potpuno nakaradno. Nakaradno postavljeno. Da li se vama čini da sve više i više govorimo upravo o ekološkim problemima? Imali smo i taj veliki ekološki ustanak ispred Narodne skupštine i to je jedno od većih, možda i najvećih okupljanja u poslednjih nekoliko godina nezadovoljnih građana. Da, jeste i to sve znači da se opet ja da se vratim na to buđenje svesti. Jer pazite, nije sad samo ova banja, bara Reva u pitanju. U pitanju je voda. U pitanju su one reke koje su hteli da stave u cevi na Staroj planini i da prave male ove hidrocentrale. U pitanju je vazduh koji ljudi dišu u Boru, recimo u Smederevu. U pitanju je taj budući Rio Tinto što treba da radi taj, kako se bože, rudnik litijuma. Rudnik litijuma. Jeste. Pa onda strašno mnogo stvari koje ugrožavaju čovekovo zdravlje i egzistenciju. Pa to se zaista ne može dozvoliti. Jer, pazite, ima toliko oblasti da bi jedno društvo funkcionisalo koje moraju paralelno da se razvijaju s njima, mora paralelno da se pazi na zaštitu prirode. Mora. Jer priroda uzvraća udarac. I ako zapustimo tu stranu zaštitu prirodne sredine čovekove, onda ni ove druge oblasti džaba nam sve ako uništimo prirodu. Kako ćemo da živimo? Nikako. Rekli ste u pređašnjem odgovoru, bio je to za mene sasvim običan čin, nešto što normalno. Zašto nam je to što bi trebalo da je obično, neobično, Cetpa? Svi pišu o tome, ceo region izveštava. Vi ste ispratili na društvenim mrežama kako vas doživljavaju. Da, videla sam i Hrvatski jutarnji list da je to ispratio. Pa znate šta, ljudi se valjda... Ja opet se vraćam na to da se osvešćuju, znate. Jer, kako da kažem, ja ne bih želela da naša Srbija bude zemlja u kojoj će taj surovi profit regulisati naše živote i našu budućnost. A, nažalost, to se dešava. Jer, pazite, ta divlja deponija, kao i sve divlje deponije, ona je divlja. Ona jednostavno... Jedan je od aktivista objašnjavao koliko bi koštala ta ekološka taksa da su je plaćali. Jer to podrazumeva onda i niz postupaka ako se plaća ta taksa. Kaže da bi to koštalo nekoliko, ja prenosim samo što sam čula, nekoliko miliona evra. Znači, pa ne moramo da platimo, mi ćemo to negde ćušnuti. Nije važno. Što znači da ovaj problem nije, koliko ja uspevam da shvatim, nije samo problem našeg nemara, nevaspitanja, već i nekih drugih stvari. Da, ali sva tri faktora učestvuju. I naš nemar, i naše nevaspitanje, i ovaj takozvani mutan faktor. Mutan faktor. Sada, građanski aktivisti su sve aktivni u celom regionu. Ispratili ste, pričali smo i pred početak ovog gostovanja. Naprimjer, u nedelju u Zagrebu imamo izbore za gradonačelnika i jedan od favorita je čovek koji je predstavnik zelene stranke, tako da kažemo. Da li vas to iznenađuje? Pa ne iznenađuje me. To opet govori o tome, po četvrti put, da kažem, o buđenju svesti kod naroda, koliko je naša prirodna sredina, koliko je priroda važna. Znate, ja sam sticajem okolnosti živjela skoro 5 godina gore na severu u Finskoj, pa sam obilazila sve te zemlje na severu. Pa to je nešto fantastično, kakav je njihov odnos prema prirodi. Ali zajedno i narod i vlast, znate. I oni jako dobro funkcionišu zato što taj narod ima poverenja u svoju vlast, koju je ta vlast debelo morala da zaradi. Poverenje. Pričali smo o svim pozitivnim reakcijama. Da li je bilo nekih negativnih komentara da su stigli do vas u poslednjih nekoliko dana? Ne, ne. Možda ima. Verovatno da ima, ali nisu. Vi ste, ja mislim, davali ste izjavu za Betu. Rekli ste da nećete stati na ovome, da je sledeće i Makiško polje. Da, pa to nas tek čeka, mislim, čeka aktiviste. Pa to mene zanima, vi ste rekli čeka nas. Što znači da možemo da očekujemo vašu aktivnu ulogu. Kako zamišljate tu moju aktivnu ulogu, molim vas? Pa aktivnu ulogu da ste tu sa ljudima koji protestuju. Pa ja ću uvek to da podržim i pojavit ću se kad god mogu. Neću biti sigurno u glavnom odboru i tako dalje. Pa sad hoću vas pitam šta ste vi pomislili. Ne, ne. Mislila sam da mi tačno definišete šta očekujete od mene. Da. Ali ću biti uvek tu da podržim i eto, bit ću.
Koliko je važno biti aktivan? To je negde poruka koju nam vi šaljete. Nije ovo prvi put da ste vi, da podržite i neku ideju. Sećamo se i protesta ispred Filozofskog fakulteta, ukoliko ne grešim. I kažete sada, evo sad ću ja peti put da ponovim, da se budi svest kod običnih ljudi, bar kada je reč o životnoj sredini. Ali zbog čega smo uspavani? Ja stvarno ne znam. Pa, verovatno je dosta energije utrošeno u prošlosti i onda su došlo je do izneverenih očekivanja, znate, i onda se ljudi su se prosto anestezirali. A drugo, mnogi ljudi u Srbiji nisu obavešteni o svemu šta se dešava, jer jednostavno medijska blokada postoji, to je izvesno. Tako da i ne znaju dalje od svog dvorišta. Nažalost. Ne vide dalje od svog dvorišta. Sada, ono što je lepo jeste da se vratio, odavno se vratile predstave u pozorišta i negde čini nam se smiruje cijela ova situacija s koronavirusom. Ja ne mogu da vas ne pitam, vi ste imali, nažalost, to iskustvo. Kako gledate sada na sve kroz šta ste prošli? Pa da vam kažem, gledam isto koji pre što sam gledala. Mislim, ja nisam tu ništa promenila, bez obzira što sam eto i sama bila bolesna. Imala sam sreću da je to bio lakši ipak oblik, ali sam bila hospitalizovana. A to kad bi vam pričala kako sve na to gledam, to bi bila čitava emisija. Prema tome bolje da ne govorim. Ne možemo ni neki trailer da dobijemo. Ne možete ni trailer. Da li vas iznenadio taj nedostatak? Sad pričat ćemo u nastavku emisije o vakcinacijama i vakcinama. Negde vaše kolege su aktivno uključene i Atelje 212 kada je reč o pozivu na imunizaciju. Možete li da objasnite taj... Imali smo na početku entuzijazam, svi hoćemo da to što pre prođe, a sada smo opet u problemu, pozivamo konstantno ljude da se vakcinišu. Da li smo ih zbunili? Svi mi. Pa ne znam šta da vam kažem. Možda je to i odlika našeg mentaliteta. Čim je nešto popustilo, ljudi se nekako opuste. I verovatno da je i to jedan od razloga. Dalje ne bih znala da vam kažem šta je pravi razlog. Zaista ne. Ali dobro, insistira se na tome i dobro. I dobro je to što ćemo, na primjer, vas gledati u jednoj lepoj premijeri u Jugoslovenskom dramskom pozorištu 17. juna, ukoliko ne grešim, Široka zemlja. 110 godina od kada je tekst Artura Šniclera, ukoliko sam dobro izgovorio, objavljen. I sada, koja je ovo premijera po redu? Ja nisam uspio da prebrojim odmah da vam kažem. Verujte, ni ja ne znam. Ja prestala sam da pratim. Da, već unazad 10 godina ne pratim. Ali čini mi se da ne prestaje taj entuzijazam nikada pred premijere. Pa ne samo pred premijeru. Uopšte, kako da kažem, mene moj rad, moj glumački rad veseli. Drži me u energiji, drži me u tonusu, drži me u radoznalosti, u otkrivanju materije koju treba da tumačim, da se tako izrazim i tako dalje. Da. Ništa, onda gledamo JDP. I samo na kraju moram i to da prokomentarišem. Znate li koga su prepoznali mnogi u onom vašem mahanju ispred kamiona? Ne? Prepoznali su Emiliju Popadić. Kažu da je to bio taj nivo autoriteta. Moramo da se našali na kraju. A drago mi je, da. Jer je ona važila za vrlo elegantnu osobu. Ja mislim da je ono mahanje dalo poseban utisak. Hvala vam na svemu. Hvala na svemu i što radite i što učestvujete aktivno i što ste pružili podršku upravo ljudima koji su u barijeri. Hvala i meni je drago da, eto, kako da vam kažem, lepo je osjećanje kada shvatite da ste u nečemu bili korisni. To je vrlo važno. Hvala. Najlepši, kako smo rekli, hoćemo li šesti put da ponovimo? Šta je najvažnije? Budite se, ljudi, štitite prirodu. Hvala vam najlepše. A kad smo već kod buđenja, nadam se da ću vas ugostiti i u Probudi se našem jutarnjem programu, koje tu ima taj simbolični naslov. Znate vi zašto vas ja to pitam? To mi je malo teže. Znam sve. Hvala vam najlepše. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Velika Svetlana Bojković bila je gošća među nama. Ja, mi nastavljamo da pričamo upravo o ovim temama i pitamo se da li će uspeti borba udruženja Zeleni most i Pančevo nije rupa da život bude važniji od profita. Da nastavim negde u ovom duhu, da li su se probudili Pančevci. O borbi koju vode za očuvanje grada i ekologiju razgovaram upravo sa Sanjom Valković-Marković, predsjednicom udruženja Zeleni most.
Sanja, vi se već 4 godine borite i pokušavate da upozorite na opasnosti u Pančevu. Počelo je sve, da podsjetim naše gledalce, 2017. godine, ukoliko ne grešim, kada ste otkrili da se amonijum nitrat drži u centru grada. Sad možete li nam reći šta je amonijum nitrat i zbog čega je toliko opasan za sve one koji žive u ovom kraju Srbije? Evo ovako, dobar dan svima želim i drago mi je da me pitate da li su se Pančevci probudili. Mislim da se još uvek polako bude, ali bitno je da se bude. Ono malo isto neke ispravke vezano za godine, mi smo krenuli 2018. godine sa čitavom borbom, tako da ipak imamo neki staž i istraju smo u tome. A da li je život bitniji od profita? Naravno da je bitniji od profita. Ovo što ste pitali za amonijum nitrat, to je priča koju smo praktično već priveli donekle kraju. I jedna borba koja traje godinu dana vezana je za bivši prostor staklare industrije stakla Pančevo, gde se skladištila velika količina amonijum nitrata i svog mineralnog đubriva koje je bilo tu u prostoru staklare. Našim akcijama, našim zaista upornim radom uspeli smo da nakon svih silnih apela, angažovanja i medija i ljudi koji su se aktivirali za čitavu tu borbu, da se taj amonijum nitrat prebaci u prostor fabrike Azotare. To je veliki plus. To je zaista veliki plus, jer to sve je bilo u neposrednoj blizini od nekih 200-250 metara udaljeno od prvih stambenih jedinica, što je vrlo zabrinjavajuće iz prostog razloga što je amonijum nitrat jedan sastojak koji se nalazi u većem broju različitih mineralnih đubriva. On je neophodan za bolji rast biljaka i on se redovno koristi u poljoprivredi. I zato je bio i u tolikim količinama i neophodan za naš prostor, jer ipak smo mi prostor koji ima velike poljoprivredne površine koje se obrađuju. Koji od toga živite. Sad ja bih negde istakao i to da i pratili smo šta se dešava u Pančevu i najveći strah desio se kada je izbio požar u fabrici stakla u Pančevu, koju sada vodi novosadska firma Promist. Mi smo apelovali na to da može takva situacija da se desi i da, ne daj Bože, da može da bude čak i gore nego što je bilo u Bejrutu iz prostog razloga što su to izuzetno velike količine koje su skladištene na tom prostoru, pritom nisu imale dozvolu za to skladištenje na taj način. Direktora Promista, izvinjavam se što... Srećom, ta priča je stavljena sada... Za ne znam da li me čujete dobro... Direktor Promista Danilo Tomašević je za N1 rekao da je požar udaljen od skladišta veštačkog đubriva oko 500 metara i da je reč o starom objektu u kom nije bilo skladištenja, a posebno opasnih materija. Sad ja vidim osmeh na vašem licu. Zbog čega? Jeste, to je sve istina što je gospodin Tomašević rekao i bilo je to u staroj staklari, ali treba napomenuti da su oni zaista skladištili tolike količine mineralnog đubriva i da i mala količina neadekvatnog skladištenja i korišćenja toga đubriva može da dovede do havarije. Znači, čisto da, eto, ne bi pričali dalje o tome, mi imamo još jednu goreću tačku koja upravo sada kreće od 1. juna, a to je javna rasprava koja je vezana za rafineriju, za naftnu industriju Srbije, rafineriju naftne pamuke. Vi ste već tu izvojevali jednu malu pobedu kada je reč o tom problemu. Mogu tako da kažem, da. I sad ono što se isto što je bitno i taj naš slogan kojim se mi vodimo, moj život je bitniji od tvog profita, je takođe vezano i za to skladište opasnog, za privremeno skladište opasnog otpada koji treba da se gradi u prostoru fabrike NIS RNP. Šta je tu problem? To će biti po prošloj javnoj raspravi koja je bila u avgustu prošle godine. Reč je o prostoru koji će biti u suštini najveći na teritoriji Republike Srbije, to je glavni urbanista rekao. I tu smo se mi podigli, naše dva udruženja, Pančevo nije rupa i Zeleni most, su zaista burno odreagovali. Ta javna rasprava je trajala čitavih 5 sati vezano na tu temu, iz prostog razloga što je bilo mnogo nepravilnosti, mnogo nejasnoća. Bile su velike primedbe, dosta primedbi je stiglo
i samo je jedna naša nije usvojena, to jest jedna naša je usvojena, izvinjavam se, ali smo ipak izdejstvovali da se ta rasprava ponovo dogodi i evo sad imamo epilog da će 1. juna biti nova javna rasprava. I mi ćemo pratiti upravo od 1. juna šta se sve dešava i do kakvih se zaključaka dolazi. Hvala vam najlepše, Sanja, što ste govorili ovog petka za Među nama. Bila evo Sanja Valković-Marković iz Udruženja Zeleni most, naša sagovornica. A sledeći videosnimak morate da vidite. Naime, pravi vodopad na autoputu snimljen je i objavljen na društvenim mrežama. Kako prenosi portal nova.rs, vodopad je snimljen na delu autoputa od Niša ka bugarskoj granici u mestu Čiflik, blizu Pirota. Kompletna deonica ovog autoputa ka Bugarskoj otvorena je u novembru 2019. godine. Upravo i vidite kako izgleda taj vodopad na autoputu. A mi se pitamo, hoće li Nebojša Stefanović nastaviti da bude šef beogradskih naprednjaka i član predsedništva stranke? Da li će zadržati ministarsku fotelju i poziciju sekretara Saveta za nacionalnu bezbednost? Ili će u potpunosti ostati bez članske karte Srpske napredne stranke? Ova pitanja već danima provejavaju kroz medije, otkako su mu brojni odbori širom zemlje ukazali nepoverenje, a odgovor ćemo dobiti verovatno sutra. Dugo jedna sednica Srpske napredne stranke nije izazvala toliku pažnju javnosti kao sutrašnja. Čini se da čitava Srbija nagađa o tome kakva će biti sudbina Nebojše Stefanovića. Naprednjaci kažu jedno, analitičari prognoziraju drugo, a mi smo sproveli malo istraživanje o tome kako vi tipujete. A kažite vi meni, mislite da će biti izbačen iz stranke ili da će izgubiti samo neku od funkcija? Ja mislim i jedno i drugo. Da će biti izbačen? Hoće. Ja sam uglavnom SNS, ja sam pristalica te partije. Dobro, i šta mislite, koju će on funkciju da zadrži ili da izgubi od ovih ovde funkcija? Predsednik gradskog odbora? Ako ima imalo malo greške, on će izgubiti. Nijednu funkciju neće imati. Nijednu funkciju? Evo, pišemo, znači vi mislite da neće imati nijednu funkciju. A mislite li da će biti izbačen iz stranke? Moguće. Mislite da će izgubiti neku od ovih funkcija? Ništa. Neće izgubiti nijednu? Ne. Mislite da će sve ostati kako jeste? Pa ja mislim. E, onda ovde pišemo, neće se desiti ništa. Ja ga poštujem, ali ga drugi ne poštuju. Ja dajem mu 50-50%. Ali će ostati bez svih funkcija, predsednik gradskog odbora, član predsedništva, ministar odbrane? Pa trebalo bi da ostane. Znači, bez svih funkcija, vi to mislite? Da. A da li mislite da treba da bude izbačen iz stranke? Pa ja bih ga izbacila što se tiče mene. Zbog čega? Zato što nije dobar čovek. Prema našem malom istraživanju, gospodinu Nebojši Stefanoviću se na sutrašnjoj sednici SNS-a ne piše dobro, budući da je većina građana odgovorila da će on ostati bez svih funkcija, ali i da će biti izbačen iz stranke. Direktor agencije Faktor Plus Vladimir Pejić kaže da je prognoze nezahvalno davati i dodaje da iako javnost sutrašnju sednicu posmatra kao događaj od nacionalnog značaja, on veruje da za tim nema potrebe. Moje lično mišljenje nije zasnovano na bilo kakvim informacijama, nego mom mišljenju da neće biti spektakularnih odluka. U tom smislu se odnosi na Nebojšu Stefanovića da u najgore slučaju po njega može da bude smenjen sa šefa beogradskih naprednjaka. Sve drugo mislim da je u ovom trenutku preuranjeno i ne vidim tu sednicu kao neko svevrsno suđenje Nebojši Stefanoviću. Pomoćnik glavnog i odgovornog urednika Nedeljnika NIN Vesna Mališić smatra da će cela sednica glavnog odbora SNS-a biti velika predstava, te da je cela stvar već završena u glavi onoga ko odlučuje o sudbini Nebojše Stefanovića. Nebojša Stefanović neće tresnuti o zemlju kako bi javnost bila zadovoljna i da odgovara za sve ono za što je do sada odgovoran i kriv, nego će upravo zbog toga što ta odgovornost nije samo njegova, nego su isprepletane niti odgovornosti i one sežu i do predsednika države, zbog toga će se nekako taj njegov pad, čini mi se, ateriranje njegovo biti lagano. Krije li se Stefanovićeva sudbina iza ovakvih prognoza, saznaćemo na sutrašnjoj sednici. Marko Novičić, Televizija Nova. Postavljamo i pitanje, šta je isplativije, nešto iznajmiti ili kupiti? Ako pitate nadležne u nekim ministarstvima, javnim preduzećima, one bi uglavnom rekli iznajmiti i to na 3 godine i to na 10 automobila. Svi ti automobili iste su marke, dolaze iz iste firme kojoj nije strana saradnja sa srpskom vlašću.
Za veće pare najam umesto kupovine. Vozni park u ministarstvima i državnim preduzećima obnavlja se uglavnom na sličan način. Putevi Srbije Zorana Drobnjaka navodno su zakupili 70 novih automobila na period od 3 godine, a najam jednog vozila za te 3 godine koštaće nešto manje od 15.000 evra. Gde je računica? Ta računica mora da se uradi unapred. A čini mi se da je glavni problem koji imamo u vezi sa takvim nabavkama to što nema nigde traga da su takve analize vršene, pa onda državni organi čak i na direktan upit kada im se pošalje ne daju jasne odgovore. Prednost se daje onoj firmi koja može da izvrši kompletnu isporuku. To praktično znači da mora neka auto kuća da ima na svom lageru 100 automobila baš takvih karakteristika. To znači da je očigledno to neki posao koji je dogovoren ranije. Osim Puteva Srbije, slično je postupilo i Ministarstvo prosvete. U zakup su uzete 23 Škode, takođe na 3 godine. Vrednost ovog ugovora je nešto veće od 340.000 evra. Kupovina bi bila znatno jeftinija. Ono što je meni očigledno, to je da se iz ovako kreiranih poslova očigledno vrši neko izvlačenje para iz ministarstava u neke druge privatne fondove. Možda to ide, možda je ta privatna kuća i samo protočni bojler za taj novac, to ne možemo da znamo jer takve podatke nećemo dobiti sigurno. U oba pomenuta slučaja dogovor je postignut sa firmom Auto Čačak, glavnim distributerom Škode za Srbiju. Ranije posao je sklapala i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i nezvanično važi za kompaniju blisku SNS-u. Problem je što su te javne nabavke veoma često nameštene za konkretnog ponuđača. Motivi za takvo ponašanje mogu naravno imati veze i sa političkim faktorima, sa nekom bliskošću vlasnika ljudima iz vladajuće stranke, ali ne moraju. Dakle, to može biti čisto komercijalni koruptivni aranžman. Povodom ove priče kontaktirali smo i firmu Auto Čačak, Ministarstvo prosvete i Puteve Srbije. Odgovor smo dobili samo iz Puteva Srbije da će zbog poslovnih obaveza odgovori na naša pitanja biti dostavljeni u ponedeljak. Filip Vidojević, Televizija Nova. A jedan od odgovora stigao je ranije. Naime, pred početak emisije stiglo nam je saopštenje Ministarstva prosvete i u ovom saopštenju se navodi da je javna nabavka za zakup automobila raspisana za potrebe svakodnevnog terenskog rada, inspekcije i školskih uprava za područje cele Srbije. Tvrde i da ovakav način zakupa vozila nije novina, kao i da će u tom periodu biti ostvarena ušteda od oko, kako oni kažu, 20 miliona dinara. Jedan od razloga je za to što su u ovom slučaju svi troškovi održavanja na ponuđaču, a ne na ministarstvu, objašnjavaju saopštenju i dodaju da je ugovor sklopljen sa firmom Max Mobility, stoji u saopštenju Ministarstva prosvete, koje nam stiglo neposredno pred početak emisije. A građani Srbije već su počeli da odlaze put Grčke na more, neki uz potvrdu o vakcinaciji, a neki sa PCR testovima. Međutim, ima i onih koji su umesto u Srbiji testirali su u Makedoniji i Bugarskoj, a razlog su jeftiniji testovi. PCR test, ali u komšiluku. Neki građani Srbije odlučili su da se umesto u svojoj testiraju u drugoj zemlji kako bi prošli jeftinije. Prijavili smo se za noćenje u hotelu Premium Inn u Gevgeliji. Dan ranije smo rezervisali i termin za PCR test. Hotel izuzetno čist, a osoblje jako, jako ljubazno i predusretljivo. Ujutru je tehničar iz državne laboratorije došao u hotel da nam uzme briseve. Sačekali smo par sati i rezultate su nam ponovo doneli u hotel. Dobijete popust za PCR test kao gosti njihovog hotela, a i cena noćenja je zaista pristupačna. I što je jako bitno, nema čekanja po laboratorijama. Ova četvoročlana porodica koja je želela da ostane anonimna kaže za našu televiziju da je za testiranje umesto 36.000 dinara dala 140 evra i tako nastavila put ka Grčkoj. Sa druge strane, jedna gledateljka kaže da ima i onih koji su na putu ka Grčkoj sa agencijom, takođe na Gevgeliji otišli da se testiraju,
i da ih je autobus sa putnicima čekao da završe. Da je testiranje po znatno nižoj ceni moguće u Makedoniji, piše i u Viber grupi Grčka Info, gde su, na primjer, jasno naznačene cene u laboratorijama u Skoplju. Međutim, iako se preko interneta mogu naći hoteli i agencije u Makedoniji koji nude građanima smeštaj i testove po nižim cenama, u srpskim turističkim agencijama tako nešto ipak nije praksa. Imamo informaciju da neki od naših putnika planiraju svoje letovanje u odnosu na to testiranje, međutim naša agencija konkretno u ponudi nema paketnu varijantu koju mi nudimo našim putnicima, neku kombinaciju bilo koje vrste da se testiraju bilo u Makedoniji, bilo u Bugarskoj. Čak i da je došao upit do nas takve vrste, mi smo svakako opet okrenuti ka tome da je možda i da je najbolje u stvari da se to sve odradi ovde kod nas. Kažem opet, ukoliko su pozitivni na test, opet možemo mi ovde kao neko koji je iz Srbije i ispraviti i generalno cijelu tu situaciju na neki način dovesti u red. Međutim, i agencije i hotelijeri i u Srbiji i u Grčkoj nadaju se da bi se propisi o PCR testiranju, barem za decu, mogli promeniti jer je za porodicu test pre svega veliki trošak. Svi sa svoje strane vršimo veliki pritisak da se makar za decu pomeri granica za testiranje onako kako su najavili, makar do 10 godina, ili da se napravi određena vrsta olakšica, da se prizna antigen test, opet makar za decu. Međutim, konkretnih informacija o tome za sada nema, dok mnoge porodice koje planiraju letovanje van Srbije za svoje najmlađe članove očekuju neke olakšice, odrasli imaju mogućnost da svoje brige smanje, i to vakcinacijom, podsećaju iz agencija. Ljudi koji su vakcinisani i revakcinisani, njihov ulazak u zemlju je svakako obezbeđen i naš predlog je svakako da ljudi koji nisu vakcinisani da to urade ukoliko žele da putuju, jer je to trenutno najbolja opcija za ljude koji žele da ovo leto iskoriste. A na koji način će građani Srbije preći granicu, na kraju odlučuju sami. Naravno, uz poštovanje propisa, koji ipak nisu za sve zemlje isti. Miljana Đorđević, Televizija Nova. A učenika sa posebnim potrebama 7. razreda osnovne škole u Bačkom Jarku seksualno su zlostavljala dva osmaka. Sve se dogodilo u školi, a nasilnici su čin snimili i kasnije ga delili u Viber grupama. Protiv njih podnete su krivične prijave. Dva osmaka prisilila su godinu dana mlađeg dečaka sa posebnim potrebama na oralni seks. Meštani Bačkog Jarka su zgroženi. Strašno, šta da mislim. Pa imala sam ja djecu, išli tu u školu. Ja sam žena 75 godina. Pa to iz kuće ide. Kako sto roditelj? Ovo je neverovatno šta deca rade. Ustav Republike Srbije prepoznaje prava dece sa posebnim potrebama i njihovo pravo boravka u školama, ali je u praksi drugačije, smatra potpredsednica Beogradskog udruženja za pomoć osobama sa autizmom. Da je urađeno sve što je propisano, mi do ovoga ne bismo došli i ovo je samo jedan od slučajeva koji je verifikovan. Nažalost, mnogo, mnogo više se dešava, a da nisu ni prepoznati kao nasilje, vršnjačko nasilje. I to je jedan od velikih problema, znači, našeg društva. Zašto do toga dolazi? Zato što su pravilnici nejasni u nekim delovima. Reagovao je i zaštitnik građana Zoran Pašalić, koji je zatražio od škole da mu dostave izveštaj o preduzetim merama i koji će insistirati na utvrđivanju odgovornosti nadležnih, kao i na unapređenju mera zaštite, kako se ovakvi slučajevi nikada više ne bi ponovili. Ovaj nemili događaj ukazuje na nedostatak svesti o mogućim posledicama, kako po zlostavljano dete, tako i po one koji su zlostavljanje vršili, ali i na izostanak empatije prema pripadnicima posebno ranjivih kategorija društva. S obzirom na to da su meštanima sela ova dva osmaka od ranije poznata po agresivnom ponašanju, naši sagovornici saglasni su da je ovakvo nasilje moglo biti sprečeno. Poremećaj u ponašanju se mnogo ranije primete i uoče da mi imamo kvalifikovan kadar koji će raditi sa tom decom. Drugo, da smo mi ispoštovali zakone koji nalažu dodatnu podršku, do ovog krivičnog dela ne bi ni došlo. To su sve bili upozoravajući efekti i momenti koji su morali da se iskoriste i nisu smeli da mi dođemo sada do ovakve situacije da tek sad reagujemo. Znači, ta deca su praktično nas upozoravala na neki način da tu nešto nije u redu.
Stefanović naglašava da je prisutan još jedan paradoks u zakonima koji se tiče budućnosti nasilnika, ali i žrtve. Zakon o visokom obrazovanju maloletne delikvente ne prepoznaje kao prestupnike, dok prema mišljenju Stefanovića diskriminiše osobe sa smetnjama. Mi znamo da je inkluzija, inkluzivni sistem obrazovanja, zakonski regulisan od 2009. Znači već postoji 10 godina. Ono što je poražavajuće jeste da mi i posle 10 godina nemamo zakon o visokom obrazovanju za osobe sa smetnjama. Šta to znači? Da je za njih predodređeno da samo završe osnovnu ili srednju školu. Prema pisanju Blica, nasilnici su negirali zlostavljanje. Nemanja Vidić, Televizija Nova. I vest koju upravo prenose beogradski mediji, naime optužnica protiv Miroslava Miki Aleksića, osumnjičenog za silovanje i nedozvoljene polne radnje, nekoliko učenica, ponovo je vraćena na ispravku u Višem javnom tužilaštvu. Ta informacija je potvrđena Večernjim novostima u tužilaštvu. Optužnica je vraćena i u aprilu mesecu uz zahtev tužilaštva kako bi se pribavili još neki neophodni podaci i dokazi. A zbog otvaranja poljoprivrednog fakulteta u Kruševcu, Čačanski agronomski fakultet prepolovio je broj studenata. Čačani ne spore da univerzitet u Nišu treba da ima poljoprivredni fakultet, ali navode da je sporna lokacija i blizina dva grada, zbog čega su i jedan i drugi fakultet na gubitku. Iako su i postojeća četiri poljoprivredna fakulteta u Srbiji imala problem sa brojem studenata, vlada Srbije 2017. godine osnovala je još jedan. Ovoga puta pri Niškom univerzitetu sa sedištem u Kruševcu. Ta odluka najviše se odrazila na Čačanski agronomski fakultet, koji umjesto 120 studenata danas upisuje tek polovinu tog broja. Moje mišljenje je da je taj fakultet nepotreban, tim pre što, kažemo, zadnjih 10 godina i više na ovim navedenim fakultetima imamo tendenciju i u velikim centrima sve manji i manji odziv studenata. Jer poljoprivreda je nezahvalna aktivnost, zahteva i mnogo ulaganja i fizičkog rada, materijalnog, dobrim delom je nepredvidiva u pogledu klimatskih faktora, nepouzdanost u cena. Ni fakultet u Kruševcu ne uspeva da popuni odobrenu kvotu od 75 studenata, teško i polovinu, pa rukovodstvo agronomskog fakulteta navodi da je problem lokacija i mala udaljenost dva fakulteta, a uz to imaju iste ili slične smerove. Da je taj isti fakultet sa tim istim smerovima negde lociran južnije od Niša, hipotetički Leskovac, možda i Prokuplje zbog više škole ili Vranje, da bi bilo mnogo bolje. Čak i sa onog aspekta demografije, jer mislim da otvaranje takvog fakulteta u toj sredini dole bi zadržao populaciju i na selu, a i stručnih ljudi koji bi se bavili poljoprivredom sa aspekta struke. Profesor Marković je kategoričan da se radi o političkoj odluci, da je vlada podlegla pritisku lokalnog moćnika i da se ovako neodgovorno ne ponašaju čak ni mnogo bogatije zemlje. Apsolutno stojim iza toga, kao što je kao što su mnoge mere u ovoj zemlji rezultat politike, jesmo formalno pravno republika, međutim funkcionišemo po mehanizmima srednjovekovnih država, gde postoji vrhovni gospodar sa svojim satelitima i mnogo lokalnih gospodara, takozvanih šerifa, koji su prepoznatljivi po tome, a opšta tendencija je da u saradnji sa normalno glavnom vlašću podižu sebi spomenike. Agronomski fakultet je uz pomoć države i evropskih fondova zanovio skoro sve laboratorije, otvorio novu za kontrolu hrane, renovirao amfiteatar, ali postavlja se pitanje kome ako ne bude studenata. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova. A malo selo Kumane u opštini Novi Bečej sa 3000 stanovnika nekada je bilo poznato po fabrici kozmetike Biser u kojoj radila većina meštana. Nakon što je ona ugašena, deo se odselio u inostranstvo, a deo pokušava da preživi od stočarstva. Naša ekipa posetila je dve farme koza i ovaca. 60 koza francuske rase Alpina živi na imanju Rajka Varadinca, inače predsednika udruženja Kozara Srbije. Ova vrsta koza najzastupljenija je u našoj zemlji, a uverili smo se da ih od ostalih osobina krasi i živahnost. Sve to mora da isprati i njihov gazda. Nema vikenda, nema praznika, dalje neko umro, sahrana, svadba. To se mora, taj posao se mora odraditi. Znači, ne smemo dozvoliti da se životinje ne pomuze ujutru i uveče. Francuska Alpina je druga po mlečnosti u našoj zemlji. Na ovom imanju 100 litara mleka dnevno daje polovina stada.
Rajko ih prodaje okolnim mlekarama, ali je put do kupaca težak, pogotovo što kozi proizvodi u Srbiji, iako zdravi, nisu popularni. Mleko ima sigurno specifičan miris, ukus i tako dalje, ali kozje mleko ne smrdi. Kozje mleko nije hrana, kozje mleko je lek. I kad budemo shvatili dobrobiti kozijeg mleka i proizvod od kozijeg mleka, mi ćemo vjerojatno početi da gledamo drugačije na sve ovo. Drugačija bi onda bila i računica. Da bi gajanje koza bilo isplativo, potrebno je minimum 50 grla, veća cena po litri, redovnije plaćanje kupaca, ali i bolji tajming državnih subvencija. Država unazad godinama od 2014. ili 2015. godine 7000 dinara po grlu se dobija subvencija i 7 dinara je po litri mleka. Nama, odgajivačima, je to uvek malo, kao i cena mleka koja je na tržištu mlekare plaćaju od 45 do 55 dinara. Ali mislim da je tu osnovno što te subvencije kasne. Kakva je situacija sa ovčarstvom, proveravamo na drugom kraju sela. Tamo zatičemo 19-godišnjeg strahinju koji je svoje stado od 100 ovaca rase pramenka izveo na ispašu. Pa da, ja planiram da ostane sel, nisam teo da idem u grad ili nešto. Planirao sam da ostanem ovdje, zato smo to uzeli. Znači, radimo u firmi, ovo kuće, mora nešto da se radi. A zarada je na dugom štapu. Ovca ide za 200 dinara po kilogramu ako se uopšte nađe neki kupac. Svestan je toga i strahinja, ali ga, za razliku od nekih drugih meštana, mladost i entuzijazam još drže. Znam, bar njih 10 što su imali su dosta i krove i svega i sve prodaju i idu na stran svetu. Ja ću probati, valjda će biti nešto, buduće bolje, vidit ćemo. Marija Grbić, Televizija Nova, Kumane. Toliko za sada. Pogledajte šta vas čeka u nastavku Među nama. Hoćemo li morati da primamo i treću dozu Sinopharma? O pretnjama smrću razgovaram sa kolumnistom Draganom Bursaćem. 30 godina od najvećeg uspeha jugoslovenskog fudbala. Po čemu pamtimo Bari?